Mačka i miš. Kečap i krompirići, dan i noć. Da li se univerzum podelio na milijardu delova samo da bi se sastavio ponovo? Kada razmišljam o moje polovini, vidim samo tebe. Ovo nije tipična ljubavna priča. A da bi vam to bilo jasno, morali bi da krenemo od početka. Goca je svoje djetinjstvo provjela u Sremskoj Mitrovici. Bila je vukovac u školi i uspešan atletičar za svoje godine. Sa druge strane sam ja, dečko iz malog sela Novi Žednik, nit vukovac, nit pretjerano uspešan u nekom sportu, ali opet smo bili toliko slični. Volili smo isto muziku, filmove, stil oblačenja. Generalno smo imali slično viđanje sveta i donekle slične ambicije. Međutim smo bili udaljeni na stotine kilometara. Šanse da se nas dvoje upoznamo su male. Dok je Goca išla u školu, ja sam otkrio novu strast, snimanje videoklipova. I ta strast me dogurala daleko. Dovoljno daleko da jedan od mojih videa se nađe ispred Gocinih očiju. Goca tvrdi da sam mi bio samo simpatičan, ali ja sam bio ubeđen da je to bila ljubav na prvi pogled. Samo pogledajte ovog šmekera. Mislim, koja cura možda modoli? Kako je gledala video po video, Goci sam se sve više i više sviđao. Da sam znao da će moja buduća žena da gleda te klipove, možda bi dva puta razmislio šta ću da kažem. Tačno se sećam da smo se ljubili i ja sam se uplašio, nisam znao šta da radim s rukama. I tačno se sećam da sam uzao lopu i trljao svoju butinu. Bez obzira na to, u mojim porukama sam pronašao ovo. Nerealno mi je koliko to što sam odgovorio na tu poruku, koliko mi je to uticalo na život. Tu smo se dopisivali neko vrijeme, pratio sam sva nepisana pravila dejtovanja. Nemoj da odgovaraš na poruke da ne izgleda kao da nemaš ništa pametnije u životu da radiš. Nemoj staviš previše smajli o poruci, izlijećeš weird. I posle nekog vremena nisam mogao više da izdržim, da se mi samo dopisujemo, pozvao sam Gocu da se upoznamo i ona je pristala. Ovo je bio naš prvi zajednički trenutak. Nepisano pravilo, možda ostaneš misteriozan, da ne otkrivaš sve o sebi kako bi privlačnost bila još veća. Goca i ja smo na prvim dejtovima provodili po 8 sati zajedno. Drugi bi rekli da je to previše vremena zajedno, da ćemo dosaditi jedno drugome. Ali samo posle 2 meseca u vezi odlučili smo da živimo zajedno. Sljedeće nepisano pravilo. Nikako nemoj da mešaš posao i privatan život. Pogodite koga sam ubedio da se bavimo istim poslom. Jedno vrijeme smo živjeli sa mojim roditeljima i nakon toga smo odlučili da živimo samostalan život. Tu sam se priključio naši psi, imali smo mnogo avantura i predivnih trenutaka u samostalnom životu. Možda i najljepši trenutak je bila prosidba. Drugi bi rekli da možeš da izabereš savršen trenutak, da devojka mora da ima sređene nokte, haljenu i savršenu šminku. Ja sam sa Gocom proputao pola Srbije, izmučio sam je po njivama, po brdima i zaprosio sam je bez trunke glamura. Do sada je verovatno jasno da živimo život po svojim pravilima. Baš tako smo htjeli da i venčanje odradimo na naš način. Ideja je bila da odemo na Island, ostrvo koje je spoj vatre i leda, da napravimo krug oko celog ostrva i na kraju se venčamo. Taj put je ogroman i ni malo lak. Prešli smo preko 3000 km, naišli smo na brdo prepreka i problema. A verujem da vam je dosta uvodne priče. Mislim da je vrijeme da krenemo sa filmom. Toliko je pakleno vruće u BG-u. Baš se radujem što bežimo. Koliko si mi gaći spakovalo? 17. 14 dana ostajemo. Samo 3 put mogu se usrem. Da. Fak, bro, to baš nije najbolje. Moja oprema za snimanje. Koliko oprema ima? 8 kila. Ja sam zbog ovoga ljudi smršao, ne zbog venčanja da izgledam kao mršavi izgodnije, nego skinem kile da bi mogao ponovno da ih nabacim na sebe i da vucaram po Islandu. Aj, ja, bret. Bez drona, bez powerbanka, bez kamere. Znači, ja u fullu nosim 13 kila. Wow. Tamo koliko sam smršao. Kako je tri posjeće, šetaš 10 sada da imaš osjeća da iš 50 sada, brate. A što vidite,
napolju se već smrkava i to je sve normalno zato što sad je 8.24, tako da sasvim je normalno da se smrkava, to zapamtite. Ladno, ja? Osjetim da je ladno. Wow. Oh my god! Kakav je vazduh, brate? Trenutno je u Beogradu 11:30. A na Islandu je 11:30 i dan je. Da, to je fora, na Islandu nema noći. U junu ne pada mrak. Znači, 24 sata dnevno možemo da istražujemo Islandu. Znači, prelepo. Aj, ima se čepio nos, brate, sinu se, evo, progledao sam. Koliko je sada? Kad si stigao? Ćas. Evo, bukvalo, nešto. Ćas. Ti odiš svaki dan, a? Jedan od glavnih razloga zašto volim svoj posao je taj što puno ljudi upoznajem. Đorđević duže vreme živi na Islandu i kada je čuo da mi dolazimo, ponudio se da nas pokupi sa aerodroma i odbaci do hotela. To nam je mnogo pomoglo, jer nismo morali da ucaramo kofere po gradu i autobusima. Bukvalno prva osoba koju smo upoznali na Islandu nam je pružila pomoć. Ta dobrota ljudi sa Islanda nas je pratila do kraja putovanja. Ja imam osjećaj kao smo na Marsu nekom. Jeste vi... Zašto nekako zemlja je drugačija skroz? Pa nije zemlja. Pa da, od vulkana, evo tako. Znači, ovo je, znači, brate, ne znam, toliko mi je, znači, ono, je, Mars je, brate, razumeš, ovo nije Earth, brate, razumeš. Nije zemlja. Wow, baš je cute. O, moćno je, brate. Jako je lijepo. Jaj, daj, ne mora da je napolje sunce, sad i jedan uđa. A, dar, znači, ja ne imam dara, da sam mi, ja ću plakati, brate. Da su mi ovdje, da je ovako, ovo sve lijepo, da su mi došli da se čovjek popio kolima. Da su mi došli ukucali kod i uši, razumeš, u hotel, brate, ono. Vi ljudi razumete da je Đorđe došao po nas na aerodromu i kao ono, eto da vam pomogne. Lik je došao pola sata. Jedan ujutro. Pola sata do aerodroma, pola sata nazad. Sad ne znam da će biti u našem hotelu. Figli, brate. Nemoj zezat, daj ja prvo. Daj mi! Daj jako mi! Jako je trip voda, bre. Pa oni onda ovdje ne prodaju flaširane vode, ne isplatim se. Pogledaj na one planine tamo, vidi. Znači... Wow! Wow, Dario! Kako sad misli kad trebamo izi spavamo, a napolje dan? Pa ja ne znam. Jako lijepo, brate. Jako lijepo, znam. Nisi imala napad panike? Bio je jako dugačak put, ali sam se najmanje bojala aviona i čak dok se vozila avionu, prolazila mi je kroz glavu. Kako se više ne bojim aviona. Wow, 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 wow. Kao, okej, okay, sad sam cured. Ej, yo! Stvarno. Ej, yo, bro! Stvarno? Stvarno. A ovo mi je trebalo da idem dugo i da se ono, da se pomirim sa sudbirom i da se naviknem. Ajde, spavamo sada. Da se naspavam. Ajde. Pa ćemo onda ujutro. Kolač moramo malo napraviti. Ajde, dobro je. Ajme, čudan paradajz, brad. Nervozan sam, ostavljam svu ovu opremu tu. Znači drona, mikrofone, baterije, ostale zezanci, hard diskove, laptop. Ali Island bi trebalo da bude jedan od najbezbednijih država na svetu. Tako da malo sam nervozan, ali verujem Islandu. Islandu imam puno prednosti i jedna od prednosti koju ja volim na Islandu je da nijema insekata. Znači možda se valjaš po travi. A mokra je trava, fuck. Ne, Dario. Ne, ne vezi da je želim, brat. Nema krpelja. Nijednog jedinog insekta. A možda ima neka bubica, ali ne verujem. Evo insekt, vidio sam. Evo. Evo. Bubi šarba? Viš?
Ima mušica. Širim fake informacije. Šta je ovo neki komarac neki? Oh my god. Čekaj. Dario, ostavi me slatke, ajmo. Molim te, ostavi me da uživam u Islandu. Car spotting. Sajke, gle, obrat. Dobro mi ti stoji, aj stani pored da vide ljudi koliko je velik auto. Bere. Ne. Ne znam da li onaj znak za traktor je mislio na ovo, brat. Znači, ogle, muđa stresa, brat. Ej, yo, bro, what the f... Ej, yo, bro, what the f... Oh my god. Znaš kako smiješno izgledaš slike. Jo, kako smiješno. Oh my god, god, pedite, da, tako dobro. Islanda smo sat vremena, mislim u glavnom gradu, ovdje u centru i kupili smo 5 stvari, šalim se 3. I ja sam uzao ovu šolju metalnu. Nice. Plan je da odem neku njihovu reku, da zagrabim se onda pijem vodu. Wow. Ne uvjerim da si juče preznojio sam zato što sam otišao do prodavnice kupim nešto. Ovdje rosim zimsku kapu i pijem vrući čaj da se zagrejem. Kad je onda pada kiša smo god se rentirali ove bajseve električne. Ne, ima neki problem? Necima se, taj je hrabar. Kako ti sviđa Reykjavik za sada? Jeste, sada je jako lijep. Znači, jako lijep, bukvalno ono. Ali baš je, znaš, baš je tako severni grad. Pogledaj meni iza, torba, tripod, puno opreme. Tvoja torba isto prepuna, brate. I sad imamo da se borimo s vikingom. Zašto s vikingom, pitate se? Ne znam da li ste znali da je Island zemlja džinova. Iako ostrvo ima ispod 400.000 stanovnika, imaju neke od najjačih ljudi na cijelom svijetu. Najpoznatiji od njih je Thor Bjornsson, sa preko 50 osvojenih prvih mjesta. Kad pomisliš na najjačeg čovjeka, misliš na njega. Još je glumio u mojoj omiljenoj seriji Game of Thrones. Okej, kontate, ja sam njegov veliki fan. I danas idem u njegovu teretanu. U ovom trenutku je on bio u Americi na nekoj turneji. Zato sam iscimao TJ-a. On je jedan od jačih ljudi s Islanda, ono, definicija vikinga, potiče sa zapadnih fjordova, kao da je od brda odvaljen. Želeo sam da on testira moju snagu i da mi da vikinšku potvrdu da sam muškarac koji je dostojan da se oženi na njihovom klubu. Nisam te ni pitao, kako? Šta misliš kako će se pokazati, hoću izgledati kao apsolutni loser. Ušti onda se neš venčat sa mnom. Ja ću venčat sa tom. Iako sam loser. How are you? Great, hi, great. Nice to meet you. Hi. Međusobno smo pričali na engleskom pa ću se ubacivati s vremena na vrijeme da pojasnim šta se dešava. Prvo smo poredili našu kilažu. Oh shit bro. I'm not bad. That's okay, lightweight, but you know, I can work with that. Krećemo sa prvim testom, bacanje džakova. Oh shit. This is light, I can do it easily. Okay. Oh god damn. Come on, man! If you can do it with one hand, I'm gonna get angry. Oh, whoa!
You actually have really nice height though. 15 kilograms is no joke. Come on. Oh. Barely, but I made it. Didn't have confidence you would be able to make it, but you were pretty good. Oh, nice. Pretty good. I like that. I like that. You have the Icelandic seal of approval, you know. Oh, already? Yeah. Come on, test me more. Yeah, only in throwing though. We have some more events though. Okay, okay. I boga mi testova je bilo. Prvo sam rešio log press sa 70 kg. Onda mi je TJ pričao kako je on kao klinac obožavao da diže kamenje, samo da vidi da li može da ih podigne. Sasvim slučajno u teretani je bio baš jedan takav kamen. It's pretty heavy for the average person. I'll try. Let's go. There's no like practice weight? No, this is the basic weight. Tu sam već izgubio samopouzdanje. Ova dva tegla su 180 kg. Stvarno, deluje previše. Ali TJ me nije poštedio. Tražio je od mene 10 steps. I znao sam da moram da ga impresioniram. Come on. Come on. 1 2 3 4 5 6 7 8. Come on, Vikings move. Let's do it. I najgore za kraj, ostala mi je betonska kugla. Prvo sam podigao kuglu od 70 kg. Okay, you were right. Ali kada izvadio od 100 kg, tu se priča promenila. Oh, bro. This is so scary. How much is this one? 100 kg. You have to get this up. Fuck, bro. Calm, there's no way, bro. There's no way. These are really traditional Icelandic events. We've had three top guys, like Hafþór, Magnús Ver, and Jón Páll, all King of the Stones, Icelandic. Show me what the real Vikings like. You want to be a Viking, you have to pick that up. Oh. You have to do it, Dario, now. It's not that I don't want to do it. It seems impossible. Just don't think about it. Just fucking do it. Come on! Yeah, do it. Come on, go! I'm done, bro. Ah, my belly, bro. Good job, man. The Vikings hug. Thank you, man. Osjećaj je bio nevjerovatan. Možda sa strane ovo delo je glupo, wow, dizao si tegove, ali meni je ovo bilo jako bitno. Kao veliki fan strongman takmičenja, drago mi je ne samo što se uprobao u ovom sportu, nego što sam impresionirao jednog od profesionalaca. I na samom kraju dobio sam vikinšku potvrdu da mogu da se oženim na njihovom tlu. He gets the approval. He exceeded my expectations and he did good. Wow. Osjećam se da je ovo bio korak u dobrom pravcu. Imao sam više samopouzdanja da ćemo savladati Island i uspjeti da završimo čuveni Ring Road ili ti put prstena. Ljudi, srce mi je puno. Aj, ti misli da sam ja zaslušan tvoje ljubavi? Jes, ti pravi viking. Kako je bilo dobro, brate. Ja sam dalje u hajpu. Ovog cveća toliko ima puno u Islandu, ne znam koja fora. Baš je lijepo. Gledaj ovo, brate. Ali čista voda, brate. Wow. Evo ljudi, pravi slanđani preko puta. Bos u čarapama. Ojoj, kakve su to gume, goca. Vidjela sam. Gle, ovo, brate, šta ti radiš? Šta ovi slanđani rade u životu, me mi jasno. Ono što nismo snimali jeste kad smo pričali s vikingom, pitali smo ga šta da jedemo, pošto on je baš nako pravi lokalni slanđanin. On nam je rekao neke stvari koje meni u životu ne pala na pamet. I nikada ih ne bi kupio, odvratno izgledaju. Na komadi glave od jagnjeta. Ništa mi tu mnogo ne obeća. Aj, ovo. Oh, kako? Fuj, smrdi, brate. Smrdi ko dupe od hlada, brate. Aj, aj po nju ušti prvo. Aj, ja. Ovo je kod njih premium hrana. Jaj.
Dobro je? Dobro je. Da, ja dobro. Čudno, jako, ali dobro. Pa ima ukus jagnjetine. A, joj, koliko smrdi. Jako je dobro. Bukalo toliko je suvo. Umači ovo. Brate, baš je dobro. Baš je dobro. Šta vi slanđa nije dobro? Da ljudi vide. Ostatak dana smo proveli sa Đorđetom i njegovom porodicom, Teodorom, Iskrom i Zokijem. Oni su nam pokazali neke zanimljive lokacije oko grada. Islanđani na vreme gledaju drugačije. Kao što vidite, Goca nosi jaknu, dok iza nje vidite ovo. To je kao onako mali šok. Nikada se ljudi kupaju na plaži. Da, kupaju se ljudi na plaži. Mi smo stojali u jakni dok se oni brčkali kao da su u Grčkoj. Znači, Goca nikada nije pipao okean pre ovoga. Da. Nisam ni ja. Slavo. Pa, isto koji more, malo hladnije. Pa nije toliko slavno. I za vulkan, koji je navodno sad aktivan, da ne verujem. I, ćao. Prihvatio svoju sudbinu, sad je visok 2 metra. Obilazili smo grad, mali Zoki nam je osvojio srce, postavili smo jednu specifičnu pekaru gdje je glavna stvar na menju hleb i namazi. Klopa je bila fenomenalna. I obilazak smo završili sa kućom predsjednika. Da, predsjednik Islanda živi tu, mislim možda nije bio tu u tom trenutku, ali to je njegova kuća i ti tako samo možda proštaš tu. Zanimljivo. Drž me. Ne za kičmu, nego za dupe, za noge. Držiš? Pa drži jače. Evo, cijelu držinu od svojega. Podigneš i mene i krevet, sve podigneš, stari. Moram da se raskrvim, razumiješ, imam upalu leđa. Dobro jutro. Drugi dan na Islandu. Danas idemo u najseverniji grad na Islandu. Drugi najveći grad po redu na Islandu. Iako smo se već oduševili sa Islandom, ovo je bilo ništa. Mi smo samo obišli stvari po gradu. Sva prava lepota i razlog zašto smo došli na Island se nalazi van grada. Krenuli smo po auto u najseverniji grad Islanda. Išli smo autobusom, samo ono što smo videli pored puta i mi smo već bili u šoku. Ovo putovanje je bilo nešto čemu smo maštali već godinama i bolje je nego što smo zamišljali. Wow. Šta kažeš? Ne budu erbe, sam ovo je jako lijepo. Ti je lijepo? Stvarno plačeš li uvej? No. Stvarno je nerealno. A? Sad ću ja plakat, ono je. Tako ti je lijepo? Hoću život za uvijek i da obilazim. O zimi je stalo mrak. Nije bez mi, je se noj dan lajc. Dobro ti sviđa isto. I ja sam plačem. Ja nisam što neću da se ići. Stvarno je lijepo, bre. Kao vidiš nešto što je kao priroda stvorila da je tako ono epik, razumeš? Ja sam sada glavna navika naša, ono, ravnica i rijeka, znaš, to je to što. Dobro, i u Srbiji ima planina, ali stvarno nisu ovakve. Nisu ovakve, znaš, i ja ću sve da obiđem. Cijel dan da putujemo, a? Što to, ovo sam te uvijek. Pa ja nikad ne počnem se reći, ovo sam 10, znači ja nešto jako mi je sve ono previše, me razumeš? Nešto, znaš, kako sam želala ovo. Ti si duša. Ok, kako će nam biti kad izađem iz autobusa, budem ovaj svoje kola. Znam, ja ga budem leto dronom i ja ću plakat. Taj trenutak ću uvijek pamtiti. I kako sad preći na ostatak priče? Ne znam, pa ću samo preći.
Prvo, Island je jako skup. Skoro sve je duplo skuplje, ako ne i više puta. Onaj hleb u pekari, 1000 dinara. Mislim, jeste fancy hleb, ali opet. Baš zbog toga smo odlučili da skratimo budžet gde god možemo. Glavna stavka je bio auto. Saloni. Ovo je Audi. Evo ih. Stigli su. Iznajmljivanje auta je skupo. Odlučili smo da iscimamo sva mesta za rentiranje i da im ponudimo neki deal. Imali smo dosta uspešnih pregovora, ali sve je bilo nešto u septembru, oktobru. Nije izgledalo dobro. Tu se javlja Lazar. On i njegova vernica Snežana već duže gledaju naše klipove i htjeli su da nam pomognu. Povukli su neke veze u svetu rentiranja auta, ali džaba. Došli smo u sred sezone i svi auti su zakupljeni. Taman kada smo odustali, Lazar ima ovaj predlog. Ništa od ovih rentakara. Imam ja bolju ideju. Meni svejedno u ovom periodu ne treba auto, posao i prodavnicu nam blizu. Uzmite Audi, taman te pare potrošite na nešto pametnije kao što su i izlasci ili neki suveniri. Ovo je za mene bio šok. Znači, ideja mi je delovala suludo, ali sa druge strane, takvu pomoć njemu da odbijem. Zahvalio se Lazaru od srca i evo mesec dana kasnije zajedno sedimo na ručku. Ostatak dana smo izdvojili da zajedno istražimo severni deo ostrova. Ceo grad. Ajo, ali lijepo god. Wow. Wow, brat. Jesi zapamati kako se zove grad? Akureyri. Gotovo. Zarđao mi dron. Misliš da vredno koristiš? Ajde, koristi ga. Prvo turističko mesto na Islandu na koje idemo. Da. Pa da. Prva atrakcija. Ajde, ne računamo centar grada. Ojoj, već vidim malo. Znaš kako je moćan? God sad će ovako da čuvam pogled. Ajde. Hoću odjednom da ga vidim. 3, 4. Wow, brate. Wow. Ugalje, brate. Čekaj, ne, to je pesak. Znam da je pesak, ali ko ugalje, crno. Da, pogledaj svoje koleno. Juu, mnogo je veće nego na snimcima. Jeste, verovatno. Juu, brate. Wow. Ovo je Island. Ovo je Island, znači nema nigde oko što ima Island. U Reykjaviku je baš bilo vruće, ono. Da, kad smo dođeli kod vas. Ču, duksu sam se znojio. E, se vi penjali gore? Nikad. E, pa eto. Znači, ja nego skiram osvek s lica, tako mi je dobro. Šta mi je Viking naučio? Dižem kamenje. A možeš da baciš? To. Aj, stavim ono za sreću. Aj. Da započnemo. Hajde se divi. Kako ćeš sad? No. Achievement unlocked. Jeej! Nije toliko strašno. Kako ste spori, znači ne mogu da verujem. Nemoj sad će ni oni mora da trče. Ne! Ma uopšte nije vetrovita. Wow, brate, ne sam pogledam dole. Šta je ovo, brate? Ali je moćno.
erupcija 2500 godina pre nove ere. Ajoj. Znači on je ovde već 4500 godina je ovde. Prečnik ovog kratera je 1 km. Znači ono sivo tamo iza, to je od ovog vulkana? Da, sve je otišlo. Tamo dula toliko da ako se smem, osuše mi se cijelo usta. Ukreni si pogled gde smo mi bili. Aj, ja, brat. Meni je žao onih ljudi što sad penju. Obe ove atrakcije sam ja videla na internetu pre ovoga, ali uživo je, brate. Znači, tolika je razlika uživo kad nerealno, nerealno. Tako neka čudna zemlja. To ono što me šokira ovde, jesu ti različiti materijali, kako to stvarno izgleda. I čujete kako se čuje. Tačno se vidi da nije kamen. Nije kamen na koji smo mi navikli, no baš je ono, ovaj komad, je ljudi tamo od gore. Znači to kad je puklo, to je izletalo sve ovako palo. Aj, jao, brate. Ala, vonja, brate. Ovde se kao svi kupaju zajedno. Kao naked? Da. Moramo pojmo naked. Ja neću to da radim. Ja se gu neću kupati pred drugim ljudima, nema šanse. Ali znaš kako lepo ti i dekice? Ja sam jako stidljiv, ja sam jako stidljiv. Nema šanse. Imamo problem. Ja mislim da sam ja izgubio narukvicu, brate. 115 je. A dobro ću kažemo samo da se izgubio, nema vas. Bitno bih baš dobro. Ali sam ubeđen da je tu negde ovaj. Moram da objasnim, znači Lazar, ti si mi traumirajuća, ja moram kupat s golim ljudima. I ljudi jesu goli. I ja kad sam ušao s učionicu, ja sam u WC-u se presvukao da me niko nije gledao, znaš. Sam prvi put izašli, Lazar pita nas da je gde je Dario, mi kao ne znam. I kao ja njega viču, njega nema. Ja bežim od golih ljudi. A bi si pripušio s Excuse me. A sam opičio dupe, bre. Na ovaj beton. Nisi mi še nigde vojiti, a? Trikne što je s ove strane, ono naravno dosta planina, pa onda ovaj kreator, pa iza snijeg, i onda ovde zeleno. Ovo tamo crveno. I onda je tamo crveno, to hvala. Znači ovde imate bar i doplivate do popića. Fabio, znači da nazdravite, živjeli? Znači, sušeno grožđe. Sušeno grožđe, pa da, realno lipio. Možda još uvijek mogu tamo da mogu ulaz da nađem. Nije se našao. Našao si? Šta? Znaš kako sam skontao? Tu kod ulaza ima ovako jedan deo gde silazi i malo se penje gore. Bukvalno sam nagazio na ovu gumu. Sad idem da se zagarem u saunu, 5 minuta i onda idem na ledenu vodu. 3, 2, 1, 3, 2, 3. Znači moje bore imaju bore. Uj brate, toliko je odvrtno osim. Ko ne steneš sam malo prepipao, takav je osjećaj. Evo ljudi, ako neko hoće da otključam moj telefon. Uputili smo se ka njihovoj kući. Usput, lepota Islanda me skroz šokirala. Znam da dron kadrovi nemaju smisla ako nisu povezani sa pričom, ali ja toliko volim snimam s dronom i toliko je bilo lepo. Imam samo jednu reč za ovo, a ta reč je... Wow. Ćao. Kad nam je zadnji put neko odlazio s vašim autom? Nikada. Vidimo se ljudi. Ćao. Hvala puno, ćao. Oh my god. Wow. Wow. Iako ne izgleda tako napolju, sada je jedan ujutru. Logično je bilo da prespavamo i da sutra ujutru idemo u grad, međutim sutra ujutru moramo jako rano da predamo papire za venčanje i sutra je jedini dan kad možemo da predamo papire. A plan je bio nama inače da dođemo ranije i da budemo dva dana. Da, tu kod njih da se blejimo, međutim,
Znaš tu neki sveci i praznici. Wow. Zaboravili smo da objasnimo kasnije. U suštini, papiri moraju se predaju 8 dana pred venčanjem. Posljednji dan je bio sledeći dan. Te državne ustanove kratko rade, to znači da ćemo morati voziti celu noć. Inače se nikad ne bi usudio da uradim ovako nešto, međutim delovalo je da nemamo izbora. Island je više od onoga što sam očekivala, a očekivala sam baš mnogo. Znači, nisam umoran, imam samo jedan problem. Upala mi šića dog vikinga. Ne znam kako da istegnem donja leđa, kako sto... A? Tverkuj! Molitva kao žara mojim ustama je. Sada je već pola pet, tako da ono... Dosta dugo već vozimo i tek smo negde na pola puta, to je problem. Ja popio sam 2 energetska pića. Sad kad sam malo izašao napoj, prošetam se. Jo, što mi je bolje. Oh. Mislim da na Islandu se ne isplati spavati. Dan je ceo dan s razlogom da gledaš, da uživaš, a ne da radiš ovo. Došao nisam da spava. Kakav si ti turista? Prvo što mi se ide u WC, znači pušteno mi se ide u WC. Mislim da će ipak morati da vozim do hotela pa to da odradim u hotelu. A? Pa snimam malo, hajpujem se. God sister pola. Čučinje mi se, kleko je protočao sam, što mi je bolje? Hoćeš da budeš budan da spavaš? Ne znam. Part 2, gubim razum da bi se razbudio. God sa radi na svoj način. Osloni se na mene, sa ti, veruj mi to. Da i u dobro i zlo, ja bit ću to. Znaš kako mi se ide u WC, ne radi pumpa. Idem nazad da se goca opet ne istripuje. Juj, jako mi se ide u WC. Da i u dobro i zlo, ja bit ću pup. Ljudi će misliti da dramatizujemo ovo bez ikakve potrebe. Če stvarno žurim u reki, ajde stinemo što pre. Ja imam baš ono ozbiljne grče u stomaku. Jao, naš, sad imam baš onako ozbiljne grče. Na Islandu ne smiješ da staneš na putu, to je ilegalno. Ja kažem, goci, pogledaj prvu pomoć, ima neki zavoj, znači ja moram ići u WC. I ono, otvori kao ono WC papir. Znači, ljudi, ja nemo, znači... Ovo ti snima, doktora. Aaaa, oh. Ustani, ustani. Ne, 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 ovo tu. Goc. Dario, idi napre. Čekaj, ozmi nam bolim. Ne, nemoj stati na sred puta, idi. Nemu da vozim, stani. Stani, prošao me. Hoću ja da... Pa ne pomaže mi ni da ti voziš. Ajo. Joj, koja se porađa. Znaš kako je... Ajdi za kamena nešto. Znaš te, ja već treći put trpim, razumeš, maksimalan bol. Idem pored rečice, slučajno nisi izašao s kola. Ovo je najdramatičnije putovanje. Tek je drugi dan. Ajme, imamo još sat i po. Sve ne dođem se, inače sam grčevi imao, brat. Ispada da jako dramatizujemo, brat, ali stvarno je bilo loše. Zvanično smo budni više od 24 sata. Tačnije, 26 sati. Teško je, ali... Možemo to. Pauze na svakih sat vremena su prešle na pauze svakih pola sata. Pa na svakih 10 minuta. Nisam više mogao da gledam linije na putu. Stigli Reykjavik, brate. Aj, uspeli smo, nekako smo uspeli. Preteško je, brate. Najrealnija stvar, najteža stvar koju smo radili na ovom kanalu, ja mislim, brate. I, ali to je dobro, znači prije svadbe da se dokažemo, razumeš? Ovo samo vikinzi mogu da urade. Ovo je mnogo teže nego ono s vikingom što smo dizela, ne betone, brate. Aha, aha. Ovo je bilo jako teško. A izgled, koliko mogu brzo zaspio na podu? Juu, znači po tome. Ajde, dolazi ovo brzo. Ustani. Če, ovo životu nisam bio mladni gledac. Podigli smo cash, da kako su mi smiješni. Wow. Jedna žena kako je slatka, ne znam. Ovo je njen posao, ali svaka je čast. Koliko ima izbroj? Ili imaju pixel art i sve. 10.000. Valjte se, dobro proći, Agovac. Nemaš pojma gde. No text fan. Kako no text? Aj, pitam.
to je to. Zvanično je sve. To je to. Sve da gotovo. Bit ćeš gospođa. Neću ja bit gospođa. Znači, vozili smo 24 sata smo bili u auto da bi ovo uspeli i uspeli smo. Koliko smo se drnali, znači i uspeli smo. Aj, ja, znači. Oh my god! Gotovo je, gotovo. Pa nije još, moramo reći da. Dobro, ali gotovo je da nismo ništa zakasnili. Tako je. Sad možemo zakasniti na venčanje, to je jedno. A valjda to neću, umjel. Ajmo spavati, molim te. Ajmo spavati. Ring Road nam je ultimativni cilj, a Zlatni krug je slična priča, samo mnogo manja. Ovaj krug se nalazi odmah pored grada i tu su najpopularnije turističke lokacije. Odlučili smo se da će Zlatni krug biti kao neko zagrevanje za taj veći put. I zvanično možda počne sljedeće poglavlje, Zlatni krug. Tako valja s tom, ali delo mi kao da si baš ne bi lijepo probao kao ti. Ne vidi kako se lijepo mazi, gumac. Ti dozi nas. Što ga tako malo pomaziš? Pa bojim se, zašto jako se spijem. Opa. Kako je dobro, ne? Jako ste lijepi, djece. Čuješ kao? Da. A ste iskulirali? Prdno je lik. Prdno je lik. Kako je sve mirno. Znači, snijem pa ako pukne da budemo spremni. Da, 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 snimaj, snimaj. Oh! Oh my god. Oh! Ali je moćno i odjedam. Ja sam mislim da će neka bar najava biti nešto. A tu je već ladno. Vrati se oladi, jel? To je 100 stepeni. Da. Što mi gledaš, se bojiš? Da. Ja se bojim. E? Znaš kako štucno? Sad će biti bum za tri života. Uj, joj! Ovo je bio bum za tri života. Sad je ovo je bio bum, sad je štucno. Bre. Stavimo onda najsni kadar. Ovo je rezervni bio. Goc, koliko me voliš? A šta znači ljubav, to znači... kao nešto bezuslovno, znaš ono, i u dobro i u zlu. Ne prihvataš sve moje mane? Da. S malim skadrovima, a? Da. Šans. Se baje boš guncu. Jako. Gde god se ogreš, lijepo je. Znači 9 koraka tvojih. 9, da. I onda ću ja stanem pa ti namesti sredinu i onda ja idem 7, ti ideš 9 svojih. Tu, stani tu, moram trajpa da donesem. Sasvim je normalno da iznajmiš ekipu da ti snime venčani video. Doduše, oni su Nislandu dosta skupi, početne cene su oko 3000 evra, a na sve to goce ja sam imali jako ambiciozne ideje. Ja, na koju stranu ja idem? Na ovu? I na kraju smo odlučili da ih sami realizujemo. Već smo radili neka test snimanja u Srbiji, sad nam ostaje da obiđemo preko 20 lokacija da bi snimili taj video. Ali tamo kako je lijepo, brate. Došli u Thingvellir, sad ćemo da vidimo pogled. Thingvellir je nacionalni park. Wow. Pazi, mokro. Kabanici, ja. Znači, ne znam gde da gledam, znaš, ono sve mi je lijepo. Od ovoga da izabereš jedan sva šta ti najmaš. Od ovoga? Da. Pa, ne znam. Znači, sve što možda vidiš ispred sebe, šta ti najmaš? Ti. Ja, znala sam, znala sam. Inače, Game of Thrones je puno sniman na Islandu. Tu je sniman, ona scena, ne znam, se sećaš sa Arjom Stark i sa onim likom, onaj što mu spalja faca. Već
15 puta to. Dobro, nemaj smart, lijepi kamen, brate. A posle kad budeš imao 20 sati footage, onda ćeš biti, imam 20 sati footage, moram da montiram. To nije problem mene, to je problem budućeg Darija. Oženje Darija ima probleme, ovaj nema. Tako je mirno, brate. Da. Ne znam koji zimi, onda sve belo bude, šta? A me motiviše me da idem u WC, žešće me. Mleko ti je pomoć za keks. Oh my god. Ti uvijek jedeš keks i mleko, ne mleko i keks. Ajde, probaj da me pomeriš. Dari, bojim se, bojim se. Ajde, trči po kameru. To su, brate, friendly guske. Ode ti ovo. Samo sam išao po kameru, brate. Vidi kakav je vibe ovdje što smo došli. Znam, nego naš nema ljudi, onako malo skije. Ima ljudi, brate. Svuda su ljudi, brate. Evo, tamo ljudi. Desno. Ljudi. Pleganta za smeće, nisu ljudi. Ja sam zamislio da ćemo većinu Islanda obići dok ostali spavaju. Realno, napolju je uvek dan i tamo neće biti dosadnih turista da kvare video. Ali Goci je bilo strašno. Evo, pogledajte ove kadrove i samo zamislite da nema nigde nikoga. Šta god da vam se desi, niko neće doći da vam pomogne. Vi ste sami u ogromnoj prirodi. A i realno, koliki problem mogu biti turisti? Sad motaj pun. Gde? Pun ulevo. Može rikverc? Može. Nema. Može. Pura, znači treba nam 40 minuta da izađem s parkinga. Na Islandu ovo cveće je svuda. Znači ne znam koja je fora. A fino miriše. Miriše na one prodavnice gdje ti kupeš sveće. Gledaj kako je lijepo. Ajoj. Oću ja pipne. Ajoj, ali ladno. I to ovaj deo kao plića koji mogu se ugreje od sunca. Šta ti me inače pičiš iza leđa? Drugima. Ja mi jedan zađenje za tebe zažmuri. Zažmuri se. Wow! Šta sam uradio? Kako tebi ne ispada, meni ispada? Pa zato što ja sam ubrala. Ja imam još i veću glavu, treba bude zategnuta ova kapa. Čega? Vozim na Islandu, vozim Audi. Vidi, ovo je Audi. Se sviđa? Sviđa mi se za sad. Dobro, ovdje su opušteni autoputevi. Možeš zatvoriti prozor da se lepše čuje? Ček, sad sam da skrenem. Sad idemo opet na gejzer da vidimo da li je gejzer zanimljiv i drugi put. Da, kad je dan, mnogo ima više ljudi. Evo ga. I je lijepo kao i prvi dan, yes. Kao i prvi put. Yes. Stigli smo do lokacije gdje smo juče zapeli i dobro izgleda, brate. Mislim da će nas za ovo trebati gamanice. Ne direkt u lice. Ajo. Sigurno ovdje kad bi skočio umro bilo, ano? Pa šop, to posto stvario sam. Obisli smo 4-5 lokacija, ja sam već u šoku. Ja isto. Čuš ove zvuke, ja to čujem kad mrak piša u hodniku. S druge sobe ga čujem. Znači, nedostaje će mi ovo, tako će mi nedostaje. Tužan sam, ja te ne želim da idem. Vratit ćemo se. Kada? Mi je žao poslati, pa ćemo biti u sobom. Ali ovdje duva baš. Stigli smo u Kerid. Ne znam šta je to, ali malo weird. Pogledaj. Wow. Kako je lijepo Goc. Kakav je Goc osjećaj kad lijepo znaš jezero koje voliš? Lijepo je. Znači ovo jezero, to jest ovaj krater, nije eksplodirao. Nego se napravila rupa na to potonulo. Znači ispod je bila magma i onda je ona... Uvukla sve. Da, uvukla to sve. Dole ima neka kao da se sedi. Wow. Kako neki bazenčić, brate, cool. Čudo mi je da je ovo prirodno nastalo. Ali da sam došao ovdje uveče i da nema ljudi, vjerojatno bi se bojala.
Koliko puta moram da se žabicujem? Pet, zato što skoro pet godina smo zajedno. Dva, tri, četiri. Četiri. A nismo pet godina u vezi? Dobro, četiri i po. Toliko je bilo malo? Dobro, ajde. Ajde, ajde. Evo, pet za buduću godinu. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Evo, bravo, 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 bravo. I otišao još i daleko. Čak je bilo šest. I šest je bilo. Koliko puta da odskoči? Bravo. Završili smo zlatni krug i ostalo nam je dosta vremena. Nismo imali hrabrosti odmah da se uputimo na Ring Road, pa sam predložio Goci jedan side quest, jednu sporednu misiju. Hajde da rekreiramo kadar iz Game of Thrones, doduše morali bi da vozimo 4 sata zbog tog kadra, ali ja mislim da vredi. Iako je to dugačak put, usput nije bilo značajnih atrakcija. Ali ovo je Island, ko zna na šta ćemo sve naići. Krenuli smo kada je najlepših planina na Islandu i usput smo naišli na ovo. Jesi. Brate, baš kul. Ne znam, brate, ne znam. Ali moćni izgleda, baš moćni izgleda. Izgleda moćno, ali ne znam šta je. Tako samo reckave, brate, Ivice. Da, brate, ovo baš onako vanzemaljska posla. Tako je mekana trava, probaj da skače. Znaš kako je mekano, Goc. Wow. Legit kao hotelski krevet. Tako fino duva vetar. Realno, nijem buba. Nije buba, brate, možeš ležati. Ja mislim da ispod kamenje neko. Ha? Bukvalno je žbun, brate. Korenje na korenjem na korenjem. Ne znam šta je ovo tu pao. U, mrda se. Pa da. Dođi kod mene. Pa i kod mene se mrda isto. Da, da, pa tamo se isto. Ja sam upravo shvatio da Island ima previše ono, lokacije, znači ne može se obići. Znači ono, moramo doći milion puta na Island, Goc. Da je spremno da nađemo sljedeću random stvar pored puta. Šta smo sad našli, Goc? Ovi iz kola samo gledaju, čekaj. Sviđa mi se šta je ovo. Ko da nije planeta Zemlja, ja ne znam, brate, šta je ovaj Island. Wow, znači... Ja, ovakav pogled negdje ima u Srbiji, to svi pričali o tome. A nisam dovoljni ni na mapi kao nešto, kao neka bitna atrakcija. Ti si meni najslađa osoba, majke. Zašto? S tim tripodom, s tim velikim duksem, tako šetaš. Ne smara ti. Ajde, dođi, Dario. Koliko je od 1 do 10, dobro? 10, brat. 10? Tu isto može se ide iza malo. Jel stvarno je kao iz bajke u Braus? Pa jeste. Ovac, ajde idemo iza. Bojim se ću pasti, brate. Rekla sam daj ruku, ako umremo, umiremo zajedno. Umiremo, ja te ne puštam. Oh my god. Oh my god, Goco. Ja sam strašna da bežim. Ajmo. Kako, ovo je najljepši prizor koji se javi dobro. Pogledaj ovo, pogledaj. Ali dobro bilo. Meni, jako mi je teško da... Da, ne mislim da sam sad u Matrixu, ovo sve mi jako nerealno, znači samo pogledajte, ovo ništa nema smisla što je ispred. Tamo izvan je vodopada gdje smo malo prebili, tu imate neke lijepe zelene poljane, jezero, reka, ne znam šta je. Onda tu, ne znam kako se vidi, sve neko sivo, neka pepelna polja, ne znam šta je. Iza neka lijepa planina, aj to je kao normalno. I ovako ova neka, ima smo Goca i aj tu, pa tek to nema smisla, brate. Moramo pevati, kad budemo odlazili, nisam te se nagledao. Mi nikada nećemo Islandu reći s Bogom, nego doviđenja. Nice. Osjećam se emotivno, zato što prije 3 godine sam kao maštao da imam drona. I zamišljao sam kadrove u glavi. Ali ovo je jedan najbolji dan u mojom životu. Sad kad smo poleteli, bolje od svega što sam zamislio ikada da će biti. Wow. Ti vidjela onaj kadar? Da. What? What? To je prvi snimak koji se naprije s ovim dronom. Ja ne znam kako ću da nadvršim, brate. Wow. Neko sam dogurao do toga da ono... Ne samo imaš drona, nego snimaš najljepše kadrove na svijetu. Da. I know. Znaš, šta ja mogu snimit s dronom da je lepše toga? Ne želim da ovom dane, bukvalno. Plačeš? Zašto plačeš? Zašto jako mi je lijepo? Bips. Jako mi je, znači jako mi je trip.
baš trip. Baš trip. Babe, zna plakati. Ne plaču, nego duo vetar, bati, i namazao sam kremom po licu, jedno mi je ušlo u oči, jedno plačem. Zbog neko plače zbog dron kadra. To ti radiš. Ali ovo je kamen od glave. Ja imam osjećaj kao da je ovo jako lako lomljivo. Jeste, viš, mrda se. Vidim šta ima ispod. Ništa, još kamenja. I ovdje ima ogromno polje od glave. I to je ono mape što sam snimao, pored onog vodopada, ono sivo. Znači, to je neki vulkan pukao. I eno ga tamo je pukao. Da, da. Pukao je vulkan i to je se sve ovako vama iscurilo. To znači... drone time. Za ovo živim. Ovo su trenuci koje ću uvijek pamtiti. Ovo putovanje me je promijenilo kao osobu. Puno je uticalo na našu vezu. Osjetio sam kako smo se još više približili jedan drugom. Ništa nas nije ometalo. Nije bilo novih mailova, Instagrama, TikToka. Samo nas dvoje. I posle dugog puta stigli smo do planine. Inače uvijek nosim 3 baterije za drona i sve sam ih ispraznio. Ali... kad su dron baterije prazne, srce mi je puno. Tako je. Malo priđi, malo nazad, ne tako? A mountain like an arrowhead. You sure? We are getting closer. To je taj Arrowhead Mountain. Da. Ovo je najpoznatija planina na Islandu. S razlogom je najljepša planina. Ja god stani ti u kanal, mislim. Každa nije lijepa planina. Jeste, prelepa je bukvalno. Pogled. Gledaj u stvarnom životu, ne u kameru. Jeste, brutalno. Rekla sam ti, babe, nije zbog onoga doviđenja. Da, i to na privremen kraj mi je teže, ti stvarno. Uvijek kako je zimi lijepo da. Zamisli? Jer ovdje vjerojatno teče voda i zimi. I nakon što smo rekreirali kadar iz serije, konačno je vrijeme da odradimo plan zbog kojeg smo došli. Da napravimo ceo krug oko ostrava i na kraju se venčamo. Ovo bi vam bilo odlično mjesto za piš pauzu, jer kreće najluđi deo putovanja. Okej, sad čekat ću vas. Ako ste se vratili sa piš pauze, možemo da krenemo. Danas smo već pokazali dosta vodopada, pa smo ostavili 3 najbolje za kraj. Na trećem mjestu, Skogafoss. Je li počeo malo iz Asmara, istan kao sad ono već navikla si se kao vodopad, wow. Nije, nije. Okej, nismo smorili vodopad, ovo je brutalno. Predobro je, znači, wow. Brat, ovo je mnogo, baš veće nego prošlo. Što nećeš da idemo iza njega? Ajde. Da umrem, brat, ako odem iza njega. A kamera je skroz mokra. Skogafoss ima svoj izazov. To je da treba da budemo ovdje. Če? Ma na pop. Sad smo u kondiciji. Ma na prvi 30 ovih ću odmah spokajem. Molim, držite kameru. Ne. A to su ruke, aj sa noge. Vre, prejak sam, jedan trening sa vikingom nov čovjek, brad. Ok, god se na pola puta smo, kako ti je? Ma kak je na pola, jedna trećina. Što ste mi upitalo? Bra za nas. Koliko ima ovog ljubičastog cvijeća, nerealno mi. Ti vidiš onu cijelu plažu tamo, ono iza, sve ljubičasto voće. Da, da. Kako je to moguće, brate? Ne znam, ali da vidimo vodopad, do toga smo došli. Koji tri pedne na plaži, gdje smo malo prebili dole? Da. Ovo ti koliko njega ima, znači pored plaže, to su kilometri plaže tog cvijeća, ja ne znam, brate. 10 km kvadratnih ljubičastog cvijeća. Stavim negdje blizu kolivam, pa bar dronom tamo da poletim, da vidim s dronom kako izgleda. Znači pogledaj, gdje god pogledaš, do kraja horizonta skoro je to ljubičasto cvijeće. Znači, ne znam koliko se vidi na kameri, sve polja ljubičastog cvijeća. Tamo iza su glečeri, do glečera ide od cvijeća. Ultimativni korov, brate, ono, najultimativnije cvijeće na cijelom svijetu, kao ništa, ne može da ga pobedi, ni zima, ni Island, ni glečeri. Ne razumijem šta se dešava. Ovo cveće će ostati misterija za mene. Jasno mi je da je to divlji cvijet i da ga ima svuda, ali baš ovoliko.
Uglavnom krenili smo dalje na sljedeći vodopad. Na drugom mjestu je Seljalandsfoss. Seljalandsfoss. Imate na ekranu. Po mnogima, najlepši vodopad na Islandu. Ali kad vidite prvo mjesto, znaćete zašto je na prvom mjestu. Ne znam zašto, meni deluje kao da je namešteno. Kada su namerno tu napravili. Nešto previše mi dobro izgleda. Aha, namerno zbog atrakcija, kao tamo tu je uz put. Su poneli rezervnu... Imamo rezervnu odeću. Imamo rezervnu kameru oko ove crkve. Nemamo. Sad moram da zapakujemo kameru. Zvuk nećemo imati, da znate. Imalo je bilo onako naš kad dođeš iza njega, bučno je onako, kao što ta stena padne, ali nisam se bojala. Ti? Malo sam se bojao. Stvarno? Ja se bojam, ću kliznuti, ću razbiti kameru iz sebe, brate. Iza stene, ne vidi se. Hvala na strpljenju i evo ga, najbolji vodopad na Islandu. Oh my god, god, ja sam tako uzbuđen. Oh my god, ja sam u patikama. Ja isto, brate. Oh my god, brate. Oh my god! Predobro bilo. Ovo me podsjeća na onu igricu što ti igrao, ono dvoje što nađe, onaj piratski grad, kako se zove? Aha, Uncharted. Da, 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 e. Ajmo Uncharted in real life. Nadam kamera. Se, nadam se da ovo bilo vrijedno rizika. Mokra skroz. Ovo iskustvo je meni do sad, znači ono, ja ne znam, brate, bukvalno kao o toj igrici. Ovo meni ne, ovo, ja ne znam kako ovo postoji. Kako ovo postoji, brate? Kako to postoji sad? Ja ne mogu da verujem, brate. Ja sam zbog ovoga dolazila na Island, sam zbog ovoga vodopada. Znači, ovo nije realan život, ovo je filmski set, razumeš? Mislim da je danas već bolji dan nego što je juče bio. Iako sam juče rekao da neće nikad biti bolje, uspjeli smo. Završili smo sa vodopadima. Ovo je tek bio početak našeg finalnog puta. Ima tu još dosta da se obiđe, ali baš dosta. Kaže, god sad može duva vetar napolje. Šta, pa nije tako strašno. Ma, gle, ovo. Poletim ko padobran. Stali smo da imamo ovu atrakciju, to je neka kuća u stini, bukvalno. Uol, duva, bog ti. Šta je ovo, god sad, gdje su mi došli, bog ti. Ne znam, brate. Wow. Wow. Kako ćeš ti proći ovdje? Stvarno? Ako uzem naše pasoš i novčanik... Sad moram, razumiješ? Ja se moram... Stani! Ja ne znam, nas je najvjetrovitiji dan kad smo došli. Toliko duva. A to je kamion, brate, neki. Našli smo islandskog bokana. A. Ne duva vetar uopšte. Malo možda. Sitnica. Se lijepo najvaz dorčak. Ma da, baš super. Kao severni pol, brate. Tebi je hladno? Da. Nisam ni primijetio da duva vetar. O, pada kamera, za malo padne. Jedva sam ju uvatila. Da, to je tako mali avion bio. Pazi, ima eksera. Šta da odem prvi gore?
Gle, neću moći, neću. Ne mogu. Stani, plašću, ne mogu. E, ali kako smo se trudili kao da ne bude ljudi u kadru? Svi su u kadru. Sam i on je popunjen. It's the love shot. Znači, oni su sleteli avion samo zašto nije bilo gorivo u njemu. Da, da. Gde su ostali delovi aviona? Sto ljudi pokupili i odneli kući? Ja, gde su krio? Pa fale, odsečena su. Ćemo stići? Run. Trči, ajde. Stigli. Wow. Prelepo. Što toliko je nerealan pogled. Wow. Jako nerealan što s kamerom ne može da se snimi. S kamerom ne može da dočaraš tu naš razdaljinu baš toliko dobro. Ovdje ima znak, brate, ljudi padaju. I'm scared. Ne! Neću. Zašto gore ne duva vetar, brate? Ne znam. Jedva malo pirka, brate. Ok, povlačim šta sam rekao za vetar. Oh. Ogromno je, brate. What? Jako je lijepo. Kako je ovo stvarno? Šta je ono bijelo tamo sa strane? Govno ptice. Govno ptice. Nemoš kamera da dočara, brate, koliko ovo veliko i moćno. Došli smo na crnu plažu. Ovo bi trebalo da je najlepša plaža na Islandu. Najlepša plaža, ja sam najnervozniji do sada. Znaš što toliko ima turista, pogled koliko ima iz auta, znači ima 250 automobila. Znaš, ono priroda prelepa. Da, a ovo nije više... 300 ljudi slika. Da, mislim, mi snimamo klip, ali znaš... Ovo nije kao odvojeno sad u prirodi, nego baš onako u civilizaciji, što bi se rekao. Nema puno ljudi. Da. Nema toliko puno koliko sam mislila će biti. Wow, priroda. Ali nema toliko koliko sam mislila će biti. Ljudi naranđastom. Ma prelepo je, brate. Ja razumijem se ljudi ovdje zašto je kao ovo je lijepa lokacija, ali tako neko gubi svoj čar kad ima 300 ljudi. A i nedelje. Već je ovaj kadar toliko lepši, samo zašto imam i dvoje ljudi i oni mi malo smetaju, ali naš, aj preživet ću. Ovaj kad ne gledaš turiste, baš je dobro. A sad smo sami na ovoj steni. To kad imaš tripod i kameru, veliko da ljudi poštuju to što ti radiš. Gledam kakav... Niješ najed zlato. Ne, gledam kakav je pesak. Možda nađeš još 5 turista tamo. Aj, Goco, odglumi mi osjećaj kad turisti idu na lijepa mesta, ali ti želiš da budeš na sam na lijepom mestu. A ti si isto turista, šta ti hoćeš, ti si deo problema. Ali jesam. Još komentariš druge ljude, Buras, ti si najžareniji ovdje. Ti malo umoran od puta, nisi? Ja nisam, ti jesam. Nisam, ja još uvijek se dobro osjećam. Nerealno mi je, nigde nije pisan kao putokaz, ovdje nigde stoji na internetu. Random, lepi, prelepi vodopadi pored puta, znači morao sam stanem. Na početku puta sam kupio ovu šolju, rekao sam ću popiti sa neke random reke vodu. S obzirom se bližimo kraju. Došao taj trenutak. Pišat ćeš se odspod! Wow! Došli smo na vrh ovog kanjona i Darija ova želja se ostvarila, sami smo. Sad ide da leti dronom. Znaš čega se bojim? Čega? Da što nema ljudi? Ne, nego se spuca dron u neku planinu, ne moram ići dole po njega. E, pa ja neću ići. Ako bi morao da izdvojim jednu stvar na Islandu da mi se najviše sviđa, to su ta različita okruženja. Možda voziš samo pola sata i da se osjećaš kao da si na drugoj planeti. Pogledajte ovo. Mislim, šta je ovo? Neko polje lave koje je zbog nekog razloga belo, još je bila i magla, cijela atmosfera je bila skroz trippy. I šta se nalazi pola sata kasnije? Sve je sivo. Kao neka vir, pustinja, sitno kamenje. Kao da je neko to nasuo namjerno, kao da će se pravi neki veliki asfalt, put, nešto, ne znam. I taman kad pomisliš, ok, nema više šta da mi iznenadi, dođeš na glečere i na Dijamantsku plažu. Oh, jako sam uzbuđen. Jako sam uzbuđen. Oh! Oh!
Znači, srce mi se ubrzao. Oh, shit, bro. Wow. Dobre veste, stigli smo na Dijamantsku plažu i ima dijamanata. Ja se jako uzbuđen, iako je ono ponoć, brate. Sad i meni i tebi je super. Ali ovde je crn pesak, brate. Da, gledaj kako je cool. Baš je crn. Wow, lep pesak, brate. Ovo je najfiniji pesak po kojem sam ja gazio. Eći, to je čitovanje, na taj najlakši stavila. Nije to čitovanje. Naj. Brate, ja ću još jedan. Ne, ne, nemoj da pomeni. Dario! Ja sam pokvario njihovu sreću. Da, i našu. Znači, ova voda to teče sve od onih glečera. Aha. Znači, ona planinčuka tamo iza, ono što je onako beskrajni glečeri, to sve topi i ide vamo. Kako je ovo moćno voca. Vidi. Fuj. Dec nesti. Dec nesti. Ovi balončići, to su dinosaurusi pišali ovde. No, nisu, ali skoro. Puffin, puffin. To je puffin. Aj, ovo je voca, ovo je baš kao dijamant. Poljubila je zglečara. Stvarno je kao dijamant, brate. Oaa, čekaj još. Gledaj mene u odrazu. Gledaj ti koliko je to čisto, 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 brate. Da mi snimim. Ladno? Aaaa, ja žako lapa, len, brate. Ovo nisam slomio nove zube. Kako je... Ti što je neke te male pukotine unutra? Da. E, će mi se zalijepiti jezik? Ali virali su to ljudi, oće. Nemoj, zalijepit će ti se. Oće. Oće. Nemoj, nemoj. Pa ja ti to sad govorim, nemoj. Sam više, mogu ja da pomerim ovo? Ne, ne možeš. Ajde. Snaga ljubavi, a. Tri, četca. Nije creepy, angoc? Malo. Malo je creepy, dalje, a? Da. Ajmo. Znači, to skroz odatle tamo teče. Vidite koliko je to daleko? Jako je daleko. Stigli smo na pola puta, tačno. Tačno. Tiju, kako je ovo bilo dobro. Kaži, Goca, najbolje venčanje kada? Najbolje venčanje kada. Sa Dijamantskom plažom smo zvanično završili snimanje videa za venčanje. Sad ostaje da se završi Ring Road. Bukvalno jedan ujutro došli smo na atrakciju. Naravno, Goca se boji. Neću to je poslednja atrakcija. Poslednja atrakcija. I skajpao sam, zašto ovde je jedna od najlepših plaža. To je neka najunikatnija plaža. I vikinško selo. Uf, veselo. Baš me zanima, ne znam šta da očekujemo od ovoga. Mislim, na internetu kada sam gledao snimak, delovalo mi je baš obećavajuće i mnogo, mnogo cool. Zavisi kakva je voda u tom trenutku. E, sad ću vidjeti da ću ja imat sreće. Mislim da nisam ubao pravo vreme. Nema šanse da rekreiram taj snimak s interneta koji mi se toliko svidao. Mislim da je ovo promašaj. Znači, tu je bila voda, samo se povukla. A vidite, ovo je sve mokro. Baš je mokar pesak. Znaš šta? Sve jedno ću pokušati. Daj ja probam da rekreiramo taj kadar. Nisam smo
da rekreiram taj snimak koji sam hteo. Već kad nisam sam uspio, rekao da neću da cijem nikogoći da pokušam s njom. Ali opet jako lijepa plaža. Mislim da mi je čak ovo i omiljena plaža. Znate zašto mi je omiljena? Jer nema turista. Samo ja i prazna velika plaža. Viking u meni mi govori da ovo moram da pomerim nekako. Jej, štap stoji uspravno. E, ostaje mi vikinško selo i nadam se da se tu neću razočarati puno. Znači, Goca me pitala da li se bojim i sad se bojim, pošto je baš daleko. I ovo je posljedan balkanski misteri, naježila mi se dupa i ne mogu, brate. Jedno što me tera, što sam platio ulaznicu. Sve više i više creepy. Ne sviđa mi se ovo nikako. Ovog puta se slažem s Gocom, fale mi turisti. Creepy jako ovo selo i nema nigdje nikoga. Znači, ovo nije od krave. Brate, ovo stvarno? Brate. U nekog kita, ja vam kažem ljudi. I ovo je sveže, brate. Oh. Oh. Oh, shit, brate, ovo je direkt iz horror filma. Ne iz vikinškog filma, kakvi crni vikinzi buraz. Znači, bojim se da otvorim, brate, da im šta je unutra. Gde ste turisti sad kad mi trebate? Mislim, lice dobro, malo je lice, možda i previše dobro, malo je creepy. Ne me gledaš, mrš tamo, mrš, mrš. Mislim, ustao sam se živio, sviđa mi se. Tamo se malo, ja magla povukla. Mogu malo da letim s dronom da snimim. Koji kadar? Da li sam dobio turističku vrijednost? Nisam siguran, ali sam siguran da se lijepo razbudio. Ovo je tamo kod jedno 5 kafa. Uuu, nema spavanja večeras. Povlačim to što se žalio da ima previše turista. A, bilo je creepy, ja. Znači, toliko vode bio bar jedan turista sa mnom. Nastavili smo dalje. Zvanično smo obišli sve značajne lokacije. Bilo je par sporednih doživljaja, kao što je stolica na steni i irvasi pored puta. Glavni cilj je bio voziti do najsevernijeg grada da vratimo auto Lazaru i Snežani. Vozili smo dok nismo imali snage, onda smo napravili pauzu. Lepo smo dremnuli. I posle jutarnje fiskulture nastavili smo dalje. Navigacija uvijek pokazuje najkraći put, doduše ne i najbrži, jer nas je poslao u off-road maglu. To je dodalo još 2 sata na putovanje. Još samo malo. Drži taj volan i uvozi. Sad mi jasno zašto ljudi ne idu s ove strane puta. Kao prvo pogledaj put, molim te snimi. Šta je, on je uzbrdo off-road, brate, u maglu, brate. Sat vremena kasnije napravili smo posljednju pauzu. Ovo je i sad je nerealan guc. Znači, malopre smo bili u nekoj simulaciji Aljaske, pa smo malo bili u Švajcarskoj na Alpima. Sada smo, brate, nemam pojma gde je neka weird pustinja koja je naranđasta, siva i trnula mi dupe, ne mogu više da vozim. Ću ja malo vozim. Neću, ja ću, dobro mi ide. I vozi. Zadnjih pola sata sam počeo da gubim razum. Oprali smo auto, vratili ga, zahvalili se od srca i dobili prvi poklon za venčanje malo prije vremena. Aaaa, nemoj zrst, kako postane viking. Nice. Nemoj zrst. Družili smo se par sati i na kraju seli u autobus i konačno završili Ring Road, put oko cijelog ostrva. Wow. I sad nam ostaje samo... Da. Thank you.
Opsednut sam sa prirodom na Islandu. Kada pogledam ispred sebe, razmišljam o tome kako je ovaj univerzum kroz milijarde godina sasvim nasumično stvorio nešto ovoliko lepo. Kada razmišljam o svemu tome, imam osjećaj kao da se sve podelilo na dve polovine. Da sve ima svoj minus i plus, noć i dan, ili muškarca i ženu. Da li se univerzum podelio na milijardu polovina, samo da bi se sastavio ponovo? Kada razmišljam o moje polovini, razmišljam o danu kada sam te upoznao. Polovina koja me čini boljom osobom na toliko načina. Veruj mi kad ti kažem da ne postoji pogled koji će mi skrenuti pogled od tebe. Znam da ponekad i ja mogu biti previše, pa ću pokušati da budem umeren. Biću tu kada su dani teški i u odrazu ne prepoznaješ sebe. Na mene računaj. Osloni svoju glavu znajući da ću biti tu sljedeće jutro. Biću pažljiv jer znam da ti prošlost nije bila lepa kao naša budućnost. Što se tiče mene, ja ću uvijek pokušavati da se pronađem. Takav sam bio kao i klinac, takav ću i ostati. Imaću i ja svoje teške dane, ali mi nikada neće biti teško da ti kažem. Volim te. Iskreno, opsjenut sam prirodom na Islandu, ali kad pogledam tebe, razmišljam o tome kako je ovaj univerzum kroz milijarde godina sasvim nasumično stvorio nešto ovoliko lepše od svakog pogleda. Are you willing to take Gordana Trinic as your wife? Yes, yes. Are you willing to take Dario Kiseki as your husband? Yes, I do. Gordana Trinic with Dario Kiseki are now legally married. Kao muž i žena. Daj mi jedno pačeto malo. O, ovo je mekano. O. Daj! Ti si muž, moraš da mi daješ! Si predomišljaš možda to? Are you ready for the ceremony? Yes. Gordana Trinic. Yes. Otario Kiseki. Yes. In order for the marriage you're about to enter to take lawful effect. And equally assume all duties married couples have. A mi nije jas kako je za 13 ljudi kad ćemo sami pojesti. Najbolje menčanje na kom sam bio. Ja sam, ne znam niko engleskih opravo. Ja pitam cleaner, uđu vorn, gledam brate, znači... Pogledaj kako to izgleda iznutra. Pa šta ćemo pa da radimo? Pa našao ga master, pipni prst. Pa šta ćemo da radimo? Pa idem kupiti neko drugo sredstvo. Ima još samo dva. Koliko mogu da promašim? Yeah. Oh my god. Do you have a ring or something you want? Yeah, yeah, yes, up? I have, yeah. Ich hab's mal.